Ovaj kros jeste jedan od najmasovnijih događaja koji organizuje Gradska uprava i Sportski savez. I meni je drago što je zaista puno dece danas na Keju. Drago mi je što smo Kej doveli u jedan pređašnji oblik, da tako kažem. Brzo će ovde da nikne trava ponovo i bit će opet prelepi Kej. Zaboravit ćemo šta se sve radilo, ali da ne pričamo o tome. Ja mislim da kros možda ponajviše poprima oblik one olimpijske formule, važno je učestvovati, a ne pobediti. I zaista to tako, svoj deci koji su danas trčala čestitam, na neki način su svi pobedili, a naravno pobednici su dobili i diplome i medalje i prigodne poklone. I jednostavno se trudimo da u Pirotu imamo sport za svakoga. Od deteta u osnovnoj školi, vrtiću, predškolskom obrazovanju, do onih koji se profesionalno bave nekim sportom. I nije slučajno što će Pirot 2020. godine biti domaćin školskih olimpijskih igara. Kao što vidite, organizacija je dobra i mislim da Pirot može da nosi i taj epitet sportski grad. O tome ću vas pitati kasnije, uzeli ste mi pitanje. Kada je kros u pitanju, u mnogim državama svuda je ili gradski kros ili ovakvi krosevi na otvorenom su praznik. Stvorili ste sve uslove. Sad to mora u glavi da imaju i roditelji, i nastavnici, i deca, i da dođu ovde da trče. To trčanje je samo radi zdravlja, tako da moramo malo tu da menjamo način razmišljanja. Pa moramo mi u mnogim sferama da menjamo način razmišljanja. Ako pogledate kako se ljudi parkiraju po gradu i gde se sve parkiraju, šta sve bacaju i gde bacaju, ako pogledate šta sve bacaju, kako se ophode prema mladim stablima i tako dalje i tako dalje. Ali to je permanentna borba i permanentna edukacija. Upravo od ovakvog uzrasta najmlađih počinje ta borba i ta edukacija i ja se nadam da veliku ulogu koju imaju profesori i nastavnici, pre svega, ispunjavaju tu ulogu. To se vidi kasnije kod odrastanja, ali od deca koje su se ovde pojavile i trče i bodre svoje drugare, ja se nadam da su oni koji štite ovaj grad.